Evo. Kao što rekoh ja vama, ja mislim da ćemo mi ovo vrlo brzo srediti. Ja mislim da je ovdje posredi neka greška. Da li je neko u vašoj porodici imao dijabetes? Šta imao da je? Dijabetes je li imao? Pa što da nema? Što? Pa što, baba, mora neko mora imati dijabetes ta, jel tako? Ako vi mene mislite da pošaljete tamo, šta je ono, šta? To je kindapovanje. To je ko bijelo roblje, to je. Pa ne možete vi čovjeka civila tek tako sad pozvati, hajde u vojsku tamo, ne može to tako. Pa šta ja mogu što je tamo raditi? Jesam ga možda ja započeo? Izvinite, meni ovaj pritisak stalno varira. Sad mi se digne, sad mi padne, sad. Jeste li nekada pomišljali na samoubistvo? Ma nisu djeci tu. Nisam. Ali na ubistvo jesam, znate. Jesam na ubistvo. Sve je u redu, gospodine Čiver, možete se obući, pregled je završen. Hvala ti, Bože. Nesposobni ste, gospodine Čiver. Kako se vi usuđujete? Kako? Da me dovedete ovdje, maltretirate, ponižavate. Ja tražim što je moje, ja znam svoja prava. Razumijete?